Indikatori. Indikatori su supstance koje se menjaju na lako uočljiv način sa promenom koncentracije nekih jona u rastvoru. Reč indikator potiče od latinske reči indicare, što znači pokazivati. Zašto nam služe indikatori? Pomoću indikatora mi možemo dosta tačno da odredimo pH vrednost rastvora. Da vidimo sad neke primere indikatora. Lakmus papir je nešto sa čim bi trebalo već da ste se susretali. I imamo crveni i plavi lakmus papir. Zatim imamo fenolftalein i metil oranž. Univerzalne indikatorske hartije i pH metar. Od svih ovih indikatora ovde navedenih, pH metar je najprecizniji i pH vrednost rastvora možemo pH metrom da odredimo na 2 decimale. Kiselo-bazni indikatori, to su slabe organske baze ili kiseline složene strukture koje u zavisnosti od pH vrednosti rastvora menjaju boju. I ovde je dat primer fenolftaleina i metil oranža. Svaki indikator ima interval promene boje indikatora, to je u stvari interval pH vrednosti u kome će taj indikator da promeni svoju boju. U ovoj tabeli dati su indikatori, njihov interval promene boje i kakva je boja kiselog oblika, odnosno baznog oblika. Recimo, metil oranž, njegov interval promene boje je od 3,2 do 4,4 pH vrednosti. Kiseli oblik metil oranža je crven, a bazni oblik je žut. Za brzo određivanje pH vrednosti često se koriste indikatorske hartije. To je lakmus papir koji u baznoj sredini ima plavu boju, a u kiseloj sredini ima crvenu boju. I univerzalni indikator, koji je prikazan ovde na slici, to je jedna traka na kojoj se nalaze više ovih jastučića na koje su naneti različiti indikatori. Kada te jastučiće pokvasimo sa rastvorom kome želimo da odredimo pH vrednost, ti jastučići dobiju određenu boju. Njihovu boju upoređujemo sa skalom koja se nalazi na kutiji i određujemo pH vrednost. Lakmus papirom možemo da odredimo da li je sredina kisela i bazna, a univerzalnim indikatorom možemo da odredimo pored toga da li je sredina kisela i bazna i koja je pH vrednost. Da li je pH 1, da li je pH 3 i tako dalje. Drugi primer univerzalnog indikatora je ovde dat i on se sastoji od smešano jednopostotnih alkoholnih rastvora različitih indikatora. Prvo je to dimetil aminoazobenzol, zatim bromtimol plavo, metil crveno, fenolftalein i timolftalein. U ovoj tabeli pored napisane su pH vrednosti i boje tog indikatora na tim pH vrednostima. Ovo je jedan zadatak. Pažljivo treba da pogledate sliku i da odredite kakvu reakciju pokazuju ovi rastvori. Ovde na ovoj prvoj slici imamo dva rastvora pre dodavanja indikatora. A na drugoj slici su ti rastvori posle dodavanja indikatora. Ovde u prvoj epruvetu je dodat indikator fenolftalein, a u drugoj epruvetu indikator metil oranž. Drugi zadatak je da prepišete u svesku i popunite tabelu na osnovu slike koja je data. Ovo je ta tabela.
Znači data su 3 indikatora, metil oranž, fenolftalein i lakmus papir i za svaki od njih treba da napišete koja je boja tog indikatora u kiseloj, a koja u baznoj sredini. A ovde je i slika na osnovu koje ćete to uraditi. U prve dve epruvete nalazi se rastvori kojima je dodat metil oranž, u druge dve rastvori kojima je dodat fenolftalein kao indikator, a u sledeće dve epruvete je dodat lakmus papir.